svega dođi i ta 95. Zdravija, bogatija i bolja. Neka sve brige i sve prepreke smirajem dana nestanu. Pa neke sito, zdravo i srećno. Da sa Božijim blagoslovom živite, radite i veselite se. I da volite i da voljeni budete. Da vam jutra budu sunčana. A dani dečijom radošću puni. Pobedila je ta 95. Zdravija i jača. I ljubavi prepuna. Pod kapom nebeskom jedan narod, mi. Idemo dalje. Živeli! Ej, čao, ja sam, zar mi ne znaš glas? Zvao sam te, nisi bila. Pa eto, malo cugam, znam to nije spas. Ništa, želim ti srećnu novu godinu. Ćao. Pomisli u ponoć na mene, na nas. Pomisli na šoltu i klince i dom. Možda novi januar donosi spas. Pomisli u ponoć na mene, na nas. Ne daj da nam snegovi zaveju trak. Pogledaj kroz prozor kad sklopi se san. I notiće te mašta ko čarobni tak. Ne daj da nam snegovi zaveju trak. Društvo, hajde dođi ti. Da, i on je sa mnom, a šta s tim? Čula sam da negde si u planini. Ma dođi, tako želim da te poljubim sad. Pomisli u ponoć na mene, na nas. Pomisli na šoltu i klince i dom. Možda novi januar donosi spas. Pomisli u ponoć na mene, na nas. Ne daj da nam snegove zaveju trak. Pogledaj kroz prozor kad sklopi se san. Nosit će te mašta po čarobni prah. Ne daj da nam snegovi zaveju šoltu i klince i dom. Možda novi januar donosi spas. Pomisli u ponoć na mene, na nas. Ne daj da nam snegovi zaveju trak. Pogledaj kroz prozor kad slobi se sad. Nosit će te mašta ko čarobni sad. Ne daj da nam snegovi zaveju trak. Pomisli u ponoć na mene, na nas. Pomisli na šoltu i klince i dom. Možda novi januar donosi spas. Pomisli u ponoć na mene, na nas. Ne daj da nam snegovi zaveju trak. Pomeštaj na mene ti. Skopi se sad. Nosit će te mašta ko čarobni sad. Ne daj da nam snegovi zaveju trak. Da li ste tačno u ponoć, kada smo dočekali 95. godinu, pomislili na one koje volite? Da li ste poljubili vašu dragu osobu koja je pored vas? Ako nije bila, kažu, ako nije onaj koga volite pored vas, volite one koji jesu. Da li ste pružili ruku jedno drugom? Da li ste obratili pažnju na ljude oko sebe i ljude koje volite i koji vas vole? Da li ste sami sebi poželeli da vam se ispune sve želje koje ste zapravo poželeli u 94. Ako niste, evo želimo vam mi. Neka vam se ispune sve želje koje sami sebi želite. Najkraće i najjednostavnije.
Srećna nova 95. Dobroveče, dragi prijatelji. Dobrodošli u prvo izdanje emisije Muzička kutija u ovoj, novoj, nadamo se, srećnijoj 95. godini. Numera koju ste videli na samom početku večerašnje emisije je naslovna pesma iz novogodišnjeg programa NS Plusa, vaše informacije radi, naročito za naše zemljake koji nisu bili u prilici da gledaju NS Plus direktno. Pomisli u ponoć, inače obrada, to je stara stvar novosuđanina velike zvezde Đoleta Balaševića. Videli ste i sami, bilo je tu ne samo narodnjaka, nego i zabavnjaka. Želili smo da napravimo jednu lepu zajedničku stvar i spojimo upravo u trenutku kada se najviše raspravlja o tome da li je nešto folk, pop, rock ili neka druga muzika, da sve muzičare koji vole muziku spojimo i da budu svi na jednom mestu. Nadamo se da vam se dopalo. Evo, po prvi put, nakon nekoliko meseci, naši dragi zemljaci nas gledaju direktno preko satelita, te otvaramo naš telefon iza njih. Ali krenimo redom sa telefonima. Prvi je 25493, pozivni za Novi Sad, 021, navikli ste da je taj telefon otvoren za vaše glasove. U večerašnjoj emisiji top liste takođe neće biti, neka i ovo bude na neki način novogodišnja muzička kutija. U prošloj emisiji ispunjavali smo vaše muzičke želje, evo mi smo sada izabrali neke najlepše numere iz novogodišnjeg programa Pomisli u ponoć za vas večeras. Dakle, prvi je 25493, izvolite glasajte, formirat ćemo na osnovu vaše glasova top listu za narednu nedelju i za narednu muzičku kutiju. Drugi je 616128 sa istim pozivnim brojem za vas, dragi moji koji NS Plus gledate direktno i želite da pričate sa nama. I treći 381215137 za vas, dragi zemljaci. Nemamo kviz pitanja večeras, spremit ćemo ih za naredne muzičke kutije. Pitamo vas kako ste se proveli za novu godinu i šta biste poželjeli nama i sebi. Dakle, pričamo o 95. šta od nje očekujete. I evo, rekoh na samom početku da smo izabrali neke lepe numere iz novogodišnjeg programa NS Plusa za vas ove večeri. Pazite, sa nekim pevačima želeli smo da napravimo takozvane skečeve u toku numere. Imaćete prilike da ih vidite, tu su bile zapravo i moje kolege, to je bila Teodora Bojović, Aleksandar Bojović i Goran Podlipec, da znate koja se to lica pojavljuju u spotovima. Evo za početak, Lipec i Sale zajedno sa Draganom Mirković opojni su zumboli. Dobrodošli. Na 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 na
mi je kao gost ulepšala snove. Ta mala luda stvar što po srcu šeta, otišla bih ja zbog nje sve do kraja sveta. Tvar što se ljubav zove, sada mi po srcu šeta. Trebali ste Saleta i Lipeca vidjeti kako to vežbaju pre ovog snimanja. Eto, imali ste prilike zaista se uverite u to da je na snimanju novogodišnjeg programa NS Plusa bilo zaista zanimljivo. Dobro veče! Dobro veče, ko nam se javlja? Javljamo se iz Makedonije, iz privatne televizije EMI. Drago mi je, kako, da li se odnosno gleda satelitski program naš u Makedoniji? Da, gledao sam preko naših kanala. Naravno, pretpostavljam da ste gledali Muzičku kutiju i sada dok nije išla živa ovih meseci. Da, jesmo. Da li vam se dopada? Da, super ste, vaša programa je predivna. E, hvala vam najljepše, pa da vam čestitamo novo 95. sve najlepše. Isto i vama, hvala vam. A šta biste vi to poželjeli kako sebi, tako i nama? Isto, da volim. Molim? Isto, da volim. Sve najlepše. Najbolje od 95. godine. Naravno, da bude i zdravlja, i para, i veselja, i svega, ali tako? Da, najviše zdravlje. Dobro, želite li nekog da pozdravite? Pa, svi gledate vaši program i naše program. Naravno. Pozdravljamo mi i naše kolege na vašoj televiziji u Makedoniji. Dakle, pozdrav svima vama i pozdrav svim našim gledalcima u Makedoniji koji nas gledaju. Da, vi ste vi imate puno pozdrava od naše ekipe ovde. Hvala lepo, hvala lepo. Radite uspešno u 95. Da, super. Imajte dobar program, što i nama želimo, naravno. Da, imamo svi kao vaši dobri muzički program. Dobro, ja se nadam da ćemo mi imati jednog dana priliku da gledamo preko satelita vaše neke emisije. Pa možda, vidite. Eto, mi vama to da poželimo. Prijatno, pozdrav svi našim gledalcima u Makedoniji. Prijatno. A mi se posjećamo stare stvari. Vukica Veljović također je bila u našem studiju dok se snimao novogodišnji program i pevala Crno oki djavole, gde si, ja te čekam. Vukica Veljović. Radiš, ti se lomi, po čaša prepuna. Šta mi to radiš?
mi dušu razbole, pa te nema, eh crni đavole, Vukica Veljović, dakle posjetili smo se stare lepe stvari, sa njene prve ploče od pre nekih, slagaću vas, godinu i po dana. Čini mi se da je 93. izdala, umeđu vremenu 94. došla, Vukica izdala novu ploču, verovatno u 95. sledi treća, dakle puno sreće Vukici sa kako ovom prethodnom, tako i trećom pločom koja tek treba da dođe. A sada, pazite, u novogodišnjem programu Ana Bekuta je takođe gostovala. Otpevala je premijerno pesmu Ko će kome sad, sa ploče koja tek treba da se pojavi, materijal je kompletno gotov. Dakle, Ana Bekuta i Ko će kome sad, premijera u Muzičkoj kutiji. Dobroveče! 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 Ko nam se javlja? Bojana iz Novog Sada. Naša novoseđanka Bojana. Bojana, koliko ti imaš godina? 10. 10? I koji razred ideš? Koji je to? Treći, četvrti? Četvrti. Četvrti? Dobro, to je sada, sada si na raspustu, je li tako? Da. I kako si prošla? Kakav si đak bila? Odlična. Sve petice ili se potkrala tu neka četvorka ili trojka? Sve. Sve petice, pa da ti poželimo da budeš odličan i na kraju godine, tako skroz. Hvala. E, važi. Dobro, koga ti najviše voliš da slušaš? Ja najviše volim Ivanu Olujić. Ivanu Olujić Oluju? Da. E, dobro, bit će Ivana večeras, ostani sa nama do kraja pa ćeš čuti jednu lepu staru stvar, a mi zaboravi li da ti čestitamo novu godinu i da ti... Hvala, želim ja vama sreću novu godinu. Hvala, Miko moja, i šta bi nam poželela?
Želim puno uspeha i sreće u novoj godini i u ostalim godinama. A i u narednim, je li tako? Da. Dobro, a mi tebi želimo da budeš, rekla sam, već odličan đak, da slušaš mamu i tatu i da se zaljubiš. Hvala. Tako, da imaš neku, ili imaš neku simpaticu već ili... Nemaš? Nemam. Nemaš, dobro. Ajde, da imaš, ne bi rekla, priznaj. Ne bi rekla. Dobro. Pozdravi sve, verovatno ne gledaš sama. Pozdravljamo tvoju porodicu. Hvala. I ostani uz nas. Dobro. Nadam se, može li moja sestra da vam poželi nešto? Ajde, brzo, ajde. Halo? Da čujemo sestru, šta bi nam Seka poželela? Mnogo uspeha u radu. Uspeha u radu. Da. Dobro, hvala lepo i mi tebi želimo sve najlepše. Ćao. Djavo. Ćao Sejkama i ćao kompletnoj porodici koja gleda muzičku kutiju ovde u Novom Sadu. A pazite, sada se podsjećamo još jedne lepe stare stvari. Nova ljubav se budi u meni. Snežana Savić. Želimo u 95. i da vam se dese mnoge lepe i nove ljubavi ukoliko je niste našli u protekle 94. i 3. i tako dalje i tako dalje. Dobro večer. Dobro večer. Ko nam se javlja? Damjanović iz Italije. Iz Italije? Da. Samo mi recite ime, nisam razumela. Damjanović Vid. Damjanović Vid. Mid. Mid. Vid. Vid.
A, ti slabo čuješ. A dobro, ne, nego su jako loši zvučnici, nema veze, u svakom slučaju, dobroveče, dobrodošli. Hvala. Sve najljepše u 95. I vama takođe. Baš mi je drago, da li se muzička kutija u Italiji gleda? Obavez. I? Posebno kod nas. Dobro, sjajno, baš mi je drago. I kako vam se sviđa? Super. Super, a šta vam se najviše sviđa? Ko se najviše sluša? Ajde da čujem. Sneki? Žena kaže Sneki, ja kaže Mira Škorić. Dobro, ima li tu koga još oko vas pa da onako podelimo glasove odmah? Ne bi bilo loše. Ne bi bilo loše, jeli? Dobro, evo, upisat ćemo preko veze već za Sneke i za Miru Škorić, jel važi? Može. Ok, šta biste to poželjeli kako nama, tako i sebi u 95. Pa, vama dosti sreće, da bolje drži Avramović dinar i da bude više posla i malo više para i za vas i tako. Znate što, ja mislim da je najbolje da poželimo svima nama ovako zajedno da budemo zdravi. A ovo sve ostalo doći će samo po sebi. Šta vi kažete? Samo treba čekati. Halo? Treba da se čeka. Samo treba da se? Sačeka malo. Da se... Dok to dođe bolje. Aha, dobro. Pa ne, kažem, da budemo zdravi, pa dobro. Ko čeka, taj dočeka, znate kako kažu. Pa sad može da se desi i ko čeka nikad ne dočeka, ali šta je tu je? Nemojte, to ne valja. Dobro, pa ne valja. U svakom slučaju, mislimo na vas. Ostanite i vi uz nas. I ja se hvala, nadam... Hvala, želim bi samo da pozdravim... Dobro. Mamu i tatu u Nadelju. I ženinog tatu u Novom Sadu. I još familiju imam negdje tamo okolo Vrba, Surija i tako. I da im poželimo sve najbolje. Tačno. Tačno. Prijetno. Prijetno, ostanite uz nas i pozdrav svim našim dragim gledaocima i zemljacima u Italiji koji prate muzičku kutiju preko satelita. A pazite sada, videli ste na samom početku Draganu Mirković i Opojni su zumbuli, tako kako su Sali Lipec tako lepo odigrali uz Draganu sve, dakle Dragana i prateća plesna grupa. A sada Željko Šašić i Crna žena, uverit ćete se u to nakon ovog spota i skeča koji smo ovako napravili za vas, da zaista Željko nijukog ne gleda drugog, samo u Crnu ženu, ali kakvu Crnu ženu, Željko. Kada me ne voliš, što me ne ostaviš, aj, što me ne ostaviš. Ti uživaš, dok ja plačem, plačem i tugujem, aj, plačem i tugujem. Crna ženo, prokleta bila, šta učini od mene, crna ženo. Lažno me miluješ, oči te odaju, aj, oči te odaju. I uživaš, dok ja plačem, plačem i tugujem, aj, plačem i tugujem. Crna ženo, prokleta bila, šta učini od mene, crna ženo. Thank you.
brata mi vene. Da voluje mi tuguje, duša da mi vene. I na kraju, posle svih muka i svih dobijanja zaista ženskih, ove plavuše i crvenokose devojke koje ste imali prilike da vidite u spotu, odvede ga jedna crna žena, Lipec naravno. Nemamo hibride, dobro, znate naše brojeve telefona, idemo dalje na muziku. Lepa Brena, evo premijera u muzičkoj kutiji, nek me stigne kazna Božja. Brena će uskoro doći u kutiju predstaviti novu ploču. Brena. Stigne kazna Božija, Lepa Brena, premijera večeras u muzičkoj kutiji. To je sada, dakle, materijal se priprema, odnosno ne priprema se, pripremljen, izašla kaseta, sve. Brena će doći u kutiju da predstavi tu kasetu, novu. A podsjećamo se još jedne lepe stare stvari od pre nekoliko godina kada je počinjala Novosađanka Ivana Olović Oluja. Otprilike ovako, kad ti dušu muči jad, dođi mi u Novi Sad. Ivana i Vojvođanka. Kad mi
dušu muči jad, dođi mi ku Novi Sad. Kad mi dušu muči jad, dođi mi ku Novi Sad. Dođi, dođi pre uranka, da te ljubi Vojvođanka, da te ljubi Vojvođanka. Dođi, dođi pre uranka, da te ljubi Vojvođanka, da te ljubi Vojvođanka. Ja sa pesmom drugujem, nemam kad da tugujem, nemam kad da tugujem. Ja sa pesmom drugujem, nemam kad da tugujem, nemam kad da tugujem. Kad mi dušu muči jad, dođi mi ku Novi Sad. Kad mi dušu muči jad, dođi mi ku Novi Sad. Dođi, dođi preko ranka, da te ljubi Vojvođanka, da te ljubi Vojvođanka. Dođi, dođi preko ranka, da te ljubi Vojvođanka, da te ljubi Vojvođanka. Kad ti dušu muči ja, dođi mi u Novi Sad, dođi, dođi da te ljubi Vojvođanka. Dobro veče. Alo? Dobro veče. Dobro veče. Ko nam se javlja? Da, da, javljamo se iz Francuske. Iz Francuske? Iz kog dela Francuske? Iz kog grada? Mi smo kod španske granice. E, dobro je, dobrodošli. Hvala, gospodo, kako ste vi? Evo, hvala na pitanju, sjajno, mada vas ja slabije čujem, ali nekako ćemo se sporazumeti. Srećna vam nova 95-a. Hvala i vama takođe i želim vam sve najlepše u životu i mir u naše lepe Jugoslavije. Upravo to, da je samo mira i ljubavi i sve će biti okej. Mi vama da želimo... Da se otvore lepe naše Molim? Sankcije. Molim? Da se naše lepe sankcije otvoreju. Upravo to. To je najveća želja svima Jugoslovenima, je li tako? E to. E, dobro. Jeste vi dobro? Oh, pa doživi se. Znaš kako je, nije mi baš dobro, pošto ne mogu sad momentalno doći nas dole u Kosovo, pošto ja sam iz Tito i Mitrovice. Rodom. I volio bi da dođem što najpre, ali momentalno ne mogu, zaista žao mi je. Evo, mi vama želimo da što pre dođete u vaš rodni kraj. Ovde u Jugoslaviji da gledate naš satelitski program i dalje. Halo! Ja bih želeo da pozdravim mog tasta i moj tastu iz Kosova koji se zove Rahim, Neziri Rahim i Neziri Mevlida. Sa svojim djecu i sa svojim porodicom sve. Pošto nas gledaju na Kosovo preko satelita, pozdravili smo ih i mi. Evo, mašemo im svi. Prijatno doviđenja! Prijatno, sve najbolje još jednom u 95. i pozdrav svim našim dragim zemljacima u Francuskoj koji gledaju muzičku kutiju. A sada pazite, još jedna premijera u ovoj emisiji, Seksi curica i Snežana Babić Neki. Neću da budem lepa, a sama. Nema mladića su djetama. Neću da budem
Boga mi je interesantno pitanje, vruće u gradu, hladne ulice, zašto su same seksi curice, dragi moji, morate da razmislite, Snek je postavila ovako jedno vrlo ozbiljno pitanje. Dakle, bila je ova premijera u muzičkoj kutiji Seksi curice. Imaćete prilike u narednim emisijama našim da vidite neke spotove premijerno. Dakle, Sneki izdala novu ploču i želimo je puno sreće u 95. A mi idemo dalje, evo još jedne premijere, takođe iz novogodišnjeg programa NS Plusa, Mala Rada, pričala sam ja o tome i ranije, sad dalje Dara Rada, Rada Dara, nije bitno. Dakle, novi materijal se sprema, treba uskoro da se pojave ploča na tržištu i evo numere Za tvoju ljubav, koju peva u duetu sa jednim mladim momkom koji takođe jako lepo peva. Dakle, Rada i Za tvoju ljubav. Tebi dušu otvaram za tvoju ljubav.
za vašu ljubav dajemo sve i trudimo se što je više moguće da budemo dobri i da nas rado gledate. Ovo je sam kraj naše emisije. Kako vreme brzo prođe uvek kada se družimo sa vama. Taman se mi zaukamo, ono, moramo da odjavimo emisiju. Moje ime je Nataša Ilić, puno vas volim, mislim na vas, vidimo se narednog četvrtka. Hvala butiku Gianni Versace, Apollo Centar, drugi sprat, sam centar grada Novog Sada. Hvala svima na realizaciji i ove emisije i evo za sam kraj šlag na tortu. Da, videli ste na samom početku emisije masovku takozvanu, dakle gde učestvuju svi pevači koji su učestvovali u novogodišnjem programu. Evo sada druge, novogodišnji miks, 4 izvorne narodne pesme u pomalo rock fazonu. Doviđenja i budite uz muzičku kutiju narednog četvrtka. Ljubimo vas! Ajde, Jano! Yeah.
Poštovani gledalci, dobro vam veče, još jedan utorak i još jedno izdanje emisije Folkviz. Naravno, na samom početku šta drugo nego dobrodošli, a ovo dobrodošli posebno se odnosi na sve one gledalce koji nas od skoro prate, dakle, sve gledalci sa područja Novog Sada, dakle, veliki pozdrav, iako ste po prvi put sa nama, još jednom dobrodošli. Otvoren je telefon 011-623-3322, telefon koji nam omogućava da se družimo ovog utorka i naravno koji nam omogućava da jednostavno otkrijemo ko je večeras sa nama. Večeras u Folkvizu jedna izuzetna ličnost. O kome se radi, naravno ja nikada ne pričam, već kažem vi ćete pogoditi. Mi smo i ovoga puta pripremili mozaik i procedura je sledeća. Naravno sve ovo pričam ukoliko ste po prvi put sa nama. Dakle, vi okrenete naš broj telefona, neko vam kaže halo, dobroveče. Vi postavite pitanje, pojavi se mozaik, ukoliko je odgovor potvrdan, mozaik se pomalo rasveti, ukoliko je odgovor negativan, vi ispadate, drugi ima sreće ili nema i tako sve do kraja. No da ne bude puno priče ovako na samom početku, naše pravilo dobrog raspoloženja glasi ovako, red priče, a zatim red muzike. Ne zaboravite, 011-623-322. Idemo.
I naravno, krećemo po prvi put večeras. Halo, dobro večer. Halo? Halo? Da li to znači da imamo nekoga na vezi ili nemamo? Halo? Idemo na muziku, da vidimo šta će biti kasnije. Vidimo da li smo sada bolje sreće. Halo. Halo. Halo, dobroveče. Dobroveče, ovdje Danijele Sedaković. Poštovanje, Danijele. Večeras, pretpostavljam, ne gledate po prvi put emisiju. Ne. E, dobro. Proceduru znate, idemo na mozaik i na prvo pitanje koje glasi kako. Režija, molim vas. Da li je to lično poznato ovako? Odgovor je da. Da. Žensko je. Odgovor je da. Da li je udata? Odgovor je da. Ajmo, Danijele. Odgovor je ne. Žao mi je, više sreće drugi put. Idemo dalje. 011-623-322. Igramo se. Halo, dobro večer. Vi ste? Mihajlo. Mihajlo, odakle se javljate? Dobro, znači komšija maltene. Hoćemo da pogađamo? Pa može, recimo da nije. Idemo samo, molim vas, prvo na mozaik. I, Mihajlo, vaše prvo pitanje glasi kako? Da li je to trnka? Da li je? Trnka. Verovatno niste čuli poslednje pitanje koje je postavio Danijel i zbog koga je ispao iz kviza je upravo bilo to, tako da to ćemo ajde kao da progledamo kroz prste. Ja sam rekla ne. Da, recimo da probamo onda, da nije lepo vreme. Odgovor je ne. Više sreće drugi put. Idemo dalje. Idemo. Halo? Halo? Da li se čujemo? Halo? Tražimo se, tražimo. Halo? Ništa, ajmo još malo na muziku pa da vidimo šta će biti kasnije. Dobro večer. O, dobro večer, konačno.